съм Кърцун и данъж чувам сприемат сирене в ужа. Као што се да приметити, Аллах је био благодаран и спремио нам је данас за овај Рамазан да преко дана нешто набоцнемо. Ако ово земљано ћемо ставити, следеће, лако, па звако, ово је фета. Ovo ođe vako bez ovog crnog, ti je sir trapist, a ovo s ovim crnim je makedonko, kozji sir. A ovaj vaki ovde to je iriški. E sad, imamo i šampnjona, i prave ramazanske svinjske pečence ili suvog vrata, kako ko voli. Dodat ćemo i soka od paradajza. Inače, to spravi ovako. Uzmiješ, nabaviš par komada i onda sipaš ovako. Tu u to. Možda bi trebalo, ali ne mora. Da se stavi, ali ti ako hoćeš jesti, moraš staviti. Uzmiješ i na dno staviš fete sira. Fete sira, zapamtite to ime, feta sira. Ovako naređaš na dno vazda sav sir koji si kupio. Šta onda? Onda ga viljuščicom izgnječiš ovako. Sve to ovako izgnječiš. Sve to da sporavlja, da se izgnječi. Ovako nima. Pa stavi ovaj. Moram uzeti još fete. Svasića te mater kupla fete, inače propo bi nam recept. Joj, sad stavi fete. Sad ću stavi fete. Fete sira. Sira fete, fete sira. Sira fete, fete sira. Sira fete, fete sira. Duri ću ja. Turiću, ja. Ako feta sir je turi. Sad vako, paz vako. Nasjeckala sam šampinjone. A da bi se vidjelo kako ovo se vako sabije. Evo vako se sabije, vako. Vako se sabije. Jebo mater, ako ga ne sabđeš kako treba, jebo mater. I sada se doda, sad bi bilo poželjno da se doda, ne da je poželjno, nego je baš poželjno da se doda ovoga paradajza koji smo pripremili da bude ovako divan i ubojito zanimljiv. Vako, tu staviš paradajz. To što se tiče toga. Stav si paradajz, možić. Vako sad. Sad uzmeš pa narđaš. Vazda, more šampnjona, more vako, monako. Ja bi ti tu stavio malo ovako ovog ramazanskog suhog vrata od svinjine. Ovako, ovako sam par komada nasičkaš, tako ba. Tako ba, nasičkaš. Par komuda, svaki muda ima par komuda. Komuda. Tako malo, tu ovako onako odnud. Malo pospiješ ovoga šampinjonovi, kako se zove boj mamater. Šampinjona pospiješ ovako, tu tako nakivaki, po njih, tako, tu,
pospiješ, možeš dodati organa. Ako more, malo samo organa. Koliko da ima, da se da primijetiti da je organo bio. E sad ovako, sad bilo poželjno, biće. Sad ovako uzmeš ovako sir, ovdje irški. Ali ne treba irški, treba ovaj parmezan mater ujebem. Ovako isečeš, iseči ove komodiće male, komoda. Ovako kockice ovakije, samo sporo ide u mamu. Majko ti jebem, sporo ide. Sirenje voburna. Voburna sirenje. Vazda, sirenje voburna. Ovako iseče. Meni se ne seče, meni te iseče. Sirenje voburna. Ovako. Sad najbitnije nisam uključio renu. A renu treba uključiti na... Na koliko? Matemu, ja bih uključio na koliko hoću. Oni će meni to... Određuje, na koliko ću ja jednu uključiti. Sve što pohaće vas da vas, možda i neće. Pohaće vas to, a možda i neće. Ovako sad. Sad bilo poželjno malo ovog naribat. Ovako ovaj što ti je kozi makedoni. Samo malo radi okusa. Radi okusa i radi mirisa. Mirisni okusi. Okusni mirisi. Jebao mater, ovako, eto. E sad krećemo na iriški sir koji se treba zapeći. Iriškog sira, vas da naredna, može i ovdje ovako da se ne bunili poslije, da ne bi rekli poslije, nis dobro na Ramazan naribala sira. Pa sad ću im naribat ja za dva Ramazana, jebao im ja mater. Ovako, imala dosta, ne znam. Imao sad dosta. A sad? Sad se uzme ovako ovaj ribani sir. Pa se tako vazda pospe ođe ovako po ovom grad, ove tače tu. Ma kako se zove jebomo mater? Kako se zove? Grne. Vazda grno na sad. Još ćemo malo da bi mogli rasporediti. Da bi mogli lijepo rasporediti. Valja. To ovako izgleda. Ovako! Baca kaže ovako da izgleda. I tako će i ostati. Još par minuta. A onda ćemo ispeći. A to je... Ovako. Pored. Ovako ovdje. Ovako sirenje govurna. Ispećemo krokić. Mali krokić obliku češljića. Sa puno susamija. Puno su samije. Ako viš kako sam ja to izrezao na češliće, ovako, to kad se bude zapiklo, boli. A sad ćemo staviti u rernu. Joj. Sad ćemo tu stajat, a mi ćemo pustiti topa vazduh. Dragi moj katolici. Ovo što sam učio,
Справила я сиреневогурна. Усухлой пчичкой херскаю булан. Ах, ах, херскаю. Сад ćemo дегустират, онда ćemo се исключит. Помирит ćemo овако, помирит ćemo овако. Nego zaplakat od ovaki. Ostali praznici. Aj zdravo.